Danas je dan voća u prodavnici. Pogledajte, to je gospodin Krompir. Gospođa Šargarepa. Slatka brusnica i mladi luk. Jedite krušku, bananu, jabuku i ananas. 2 puta u jednom danu, to je zdravo za vas. Dobrodošli na voćni dan, gde magiji i voću nema kraja. Koliko voća! Zdravo, Pepa! Zdravo! Biramo svoje omiljeno voće. Koje je tebi omiljeno? Ja volim jabuke. Ja volim pomoranđe. Ja volim banane. Ja volim šargarepe. Šargarepe nisu voće. Šargarepa je povrće. Edmund je pravi pametnjaković. Koje ti je omiljeno voće, Đorđe? Banana možda? Ili pomoranđa? George najviše voli jagode. Jagoda! George voli jagode. Smuti. Kupite voćni smuti ovde. Zdravo, gospođice Zec. A šta je voćni smudi? To je piće napravljeno od svežeg voća. Da li želiš jedan? Da, molim. Da li može da bude od jabuka? Može, ali smuti može da se napravi od raznog voća. U redu. Jabuke, maline, banane i još jabuka. Smuti od jabuka, malina, banana i još jabuka. Ukusno je. Mogu li ja da dobijem smuti? I ja. Naravno. Koje ćete voće vi da stavite? Ne znam. Šta god poželiš, Pedro. U redu. Sir, molim. Pedro, sir nije voće. Možeš da staviš voće ili povrće. U redu. Maline, kupine i borovnice i grožđe. Tako već može. Smuti od malina, kupina, borovnica i grožđa za sve. Divno! Kakav bi ti smuti želeo, Đorđe? Jagode! Đorđe, u smudi ide mnogo različitog voća. Jel može jagode i ananas, Đorđe? Ne. Možda George hoće dinosaurus sokić. Dinosaurus sokić? O, da. Svi dinosaurusi vole dinosaurus sokić. Dinosaurus. Da vidimo. Malo ovoga, malo onoga, nekoliko ovih i još malo ovoga. Jedan dinosaurus sokić za dinosauruse i njihove male drugare. Dinosaurus. Mogu li ja da dobijem dinosaurus sokić, gospođice Zec? I ja. I ja. U redu. Dinosaurus sokić za sve. O ne. Šta je bilo, gospođice Zec? Zaboravila sam šta sam stavila u dinosaurus sokić. Ja znam šta sve ide. Zaista? Kako? Po mirisu. Fredi Lisac ima razvijeno čulo mirisa. Jedna banana. Jedna banana. 4 jagode. 5 trešanja. Jagode, trešnje, 1 breskva. Pola ananasa. Kriška lubenice. I još nešto. Šta je to? Šargarepa! Da, šargarepa. Ura! dinosaurus sokić za sve. Uživate li svi u voćnom danu? Da, volimo voće. I šargarepe. Svi vole voće i šargarepe. Jedite krušku, bananu, jabuku i ananas. 2 puta u jednom danu, to je zdravo